Činjenica da smo minulih meseci zaista imali malo vesti iz kulture, nekako je kultura prilično trpela u ovo doba epidemije koronavirusa, eto polako se sve, da kažemo, sa popuštanjem mera i vraća u neku normalu, naravno uz poštovanje svih propisanih mera prevencije. Juče ste mogli da čujete da se i Dom kulture vraća svojim aktivnostima, počinje sa radom bioskop, danas ćemo saznati i više informacije o tome šta Narodno pozorište priprema, kreće se sa probama, sa pripremom nove predstave, a u narednim minutima više o radu Narodne biblioteke i veliko zadovoljstvo da posle jednog izvesnog vremena pozdravimo Nadicu Kostić, direktorku Narodne biblioteke. Nadice, vi jeste, da kažemo, radili malo izmenjeno, pa je onda krenuo onaj, da kažemo, zastoj kako je epidemija buknula u jednom periodu, a eto sada se polako negde vraćate u neke redovne tokove, je li tako? Šta je ono što je aktuelno kod vas? Da negde zaokružimo ovaj period koji nikome nije bio lak. Evo, ove nedelje krećemo sa radom u obe smene, tako da smo se već nekako i vratili u normalu. Mi jesmo obavljali poslove koji inače ne dolaze toliko do izražaja, kao što je digitalizacija, kao što je obrada knjiga, nabavka, izdavaštvo. Jedino je trpeo rad sa korisnicima. Oni su imali pristup elektronskim izdanjima biblioteke, mogli su da prate neka dešavanja koje smo redovno objavljivali na društvenim mrežama i na sajtu Narodne biblioteke Pirot. Međutim, jesu ostali bili uskraćeni za taj neki kontakt sa bibliotekarom, za dolazak u prostor biblioteke za kulturne programe. Kulturnim programima se još uvek nismo, nažalost, vratili, ali i to će, verujem, u narednih mesec dana krenuti da se vraća u neku normalu. Mi smo zadnji program, eto, u čitaonici biblioteke imali 13. marta. Bila je to promocija naših izdanja. Da, tik pred uvođenje van. Pa i tada je već bilo malo napeto, onako osjećala se neka atmosfera da nije sve kako treba, ali smo se nadali da će ta pauza u odvijanjima, u dešavanjima, što se programa tiče, biti kraća. Nažalost, morali smo nakon toga da zatvorimo vrata biblioteke za korisnike. Međutim, već 11. maja počeli smo da radimo sa korisnicima, poštujući sve propisane mere. Moram da se zahvalim i na razumevanju našim sugrađanima koji, evo i danas dolaze redovno, nose maske. Nemaju priliku da biraju same knjige, odnosno obično dođu pripremljeni, znaju šta im je potrebno i bibliotekari su ti koji im izađu u susret, pronađu traženu knjigu. Eto, za one koji možda su u dilemi da li da se vrate do biblioteke, da kažemo, od trenutka ulaska u biblioteku, koje su to u stvari mere koje oni moraju da poštuju, one su, da kažemo, negde već dobro poznate, ali pretpostavljam da se upravo zbog tog smanjenog kontakta je potrebno poštovati možda nešto dodatno. Obično gledamo da u prostoru podzemnog odeljenja budu do dvoje korisnika. Već su se navikli da nema šetanja između polica, biranja knjiga. Još uvek ipak nastojimo da ispoštujemo sve propisane mere i mislim da su to prilično dobro prihvatili. Gledaju prethodno provere na sajtu, pošto sada smo automatizovali proces pozajmice i oni u svakom trenutku mogu da ustanove da li tražena publikacija je rezervisana, da li se nalazi na policama biblioteke ili ne. Tako da već kada dođu oni su pripremljeni, znaju da li mogu da pronađu tu knjigu ili ne. Inače, redovno objavljujemo šta je novo od knjiga, od publikacija. Trenutno je aktuelan godišnji otkup Ministarstva kulture, doduše u nešto manjem obimu nego što smo navikli ranijih godina, ali to jeste značajan vid nabavke za svaku biblioteku. Na policama i na dečijem i na odraslom, pa i na naučnom i zavičajnom nalaze se sve te publikacije koje smo ovih dana primili od izdavača i koje su vrlo brzo i obrađene, jer su ljudi i žene zaista novih knjiga. Mi smo i tokom korone i vanredne situacije nastojali da, što se tiče nabavke, taj proces nestane. Znači, obrada je radila, radili smo i digitalizaciju sopstvenih izdanja. Biće prilike da i o tome nešto više kažemo, jer smo tu prešli na novu platformu i dosta smo taj proces
unapredili. A ono što bih ja izdvojila kao nešto što nije stalo i evo sad je kulminiralo ovih dana, je izdavačka delatnost. Tokom korone smo lektorisali, korigovali, prikupljali prethodno rukopise, održavali redovnu saradnju sa našim zavičajnim stvaraocima i umeđu vremenu, odmah nakon što je prestalo da važi vanredna situacija, izašla je Nataša Panić i njena zbirka priča Luda žena, potom je još jedna zbirka priča Lene Tigran, Eme Vacić, Ljubavne tajne, a ovih dana očekujemo i dopunjeno izdanje Bobana Mitića Naši u belom svetu. I evo da kažemo, negde to verovatno negde i decu najviše interesuje, nalazimo se na odeljenju koje je negde najšarenije, najsvetlije, najlepše, a to je dečije odeljenje. Počela je školska godina, pretpostavljam da negde i očekujete veći priliv dece, naravno uz poštovanje mera, pa onda već kako odmiče školska godina, tu je čitalačka značka, pa onda imamo razne aktivnosti sa decom, kako će to biti organizovano, pretpostavljam sve u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. U planu nam je da već tokom naredne nedelje, najkasnije sredinom septembra, pošaljemo dopis školama o novom formatu čitalačke značke, jer mi nismo odustali od ove manifestacije. Ove godine je trebalo se održi po 11. put, znači bio bi nam jubilej 10 godina kako je čitalačka značka ponovo vraćena među pirotske osnovce. Međutim, bili smo prinuđeni da to samo odložimo, ne i da u potpunosti otkažemo manifestaciju. Nastojećemo da nismo još sasvim rešili da li će to biti u pisanoj formi ili ćemo kroz čitalačke dnevnike decu ocenjivati, dogovorit ćemo se ovih dana i obavestit ćemo i škola, znači čitalačke će biti jer se i roditelji javljaju, pitaju i deca su zainteresovana, čitala su. Tako da tokom oktobra, koji je ovako mesec knjige, znamo da je u oktobru prva nedelja, dečja nedelja, kada svake godine na biblioteke nastoje da održe neke programe za decu, mada mi smo aktivni tokom cele godine što se toga tiče, gledat ćemo da održimo, znači, malo modifikovanu čitalačku značku, ali da nje ipak bude i da nastavimo tu lepu tradiciju. Nadice, hvala vam za sada na ovim informacijama. Ovo je negde najvažnije, da se sada vraćate, da se vraća u stvari rad u dve smene. Naravno, negde su građani i navikli na sve ove mere koje se propisuju, pa eto i u biblioteku s maskom, pa kako mora, je li tako? Da, i nadam se da se uskoro družimo i na nekom književnom programu u organizaciji biblioteke. Nadamo se i mi. Hvala još jednom. Hvala i vama.